Vezi zapali, brate, mi protrčao sam pored dam bon. Zvezda 28. Veše. Znamo se razbore, večeras igraju samo ne znam u koliko sati. Večeras? Oho. Daj telefon. U gosti igraju. Sada do Borac. Samo treba da nas da igra. Čekaj da vidimo. Utorak, rekuš. Rezultati. Liga prvaka, da li u 8? Od 8. Da nas. U 8. Sport klub, le. Ja imam sport klub, jebi ga. Što su debili toliki? Pa, debili. Pa, izgubili pravo vi, vjerojatno. Prva više nije tela da plaće. Prošle godine, oni dve godine koliko, tri. Svi mi plaće. Prva... Prvi? Prva srpska. Ma, brato. Ja mislim da to na prvi tima isto će ima Liga šampiona, samo sredom. Da? Kao i do sada. Ne radim bez sutra. Pa dva dana sam za osnovno. A to je? Što mi je uključeno opet ovaj touchpad? Ono i svaki put kad isključim računara, on se poništi. Pa ona kaže da idemo tamo da vidimo, pa ona rekao to su ti. Samo... Kaže mi za ovo ubistvo sa vola. Mora samo ovi demoni. Ili može ofuđu. A? Kaže mi za ubistvo sa kola. Ova. Mora demoni. Mora demoni. Mora demoni. Nebe, nebe, da gaziš svi koji stigne, ljudi obični, svi živi. I ovi zombijevi tamo? Obični, da, da, obični. Ne računa njih, be. Mark, Ben, Shop, The Next. Ne računa, dobro. Next, cut. Što nema ovaj prvi izgledan nov film, be? Vede šest. Titlovi. Ja sam kola i zašto sam igra.
I'm getting the hang of this murder thing. Saints think they can replace me with you? You should never mess with me. Starting to feel sociopathic. Move it! Use.
like shitty comic book dead. Saints like I did.
course, there aren't seatbelts. Jadin Savić, jel nisi? Nisi. Znaš šta si ti zabravio? Da. Znaš što ti se neće upali kometa? Ovo, ti pališ na drugo kad je voziš. Pa znam. Ali ne možeš da je upališ kasnije, ako ne upališ odmah posle kasnije ne možeš. Pa da, nego izađeš to iđeš. Pa da, ali ti već staneš na kola jedno od druga, razumeš? Onda će padneš od kola. Ja sad nadržavam 3000 metra sam. Zapaljen. Da, imaš vredno i to nešto. Vrate, ona ne može skreći, be. Da, ne može skreći kad se zapali, ali šta bi še treba da uradiš? Pa da voziš 3000 metra. Pa dobro, ti uzmaš drugu posle, ovo si se računao da nadopređujete se. Evo sad sam prešao 7. A sad ga ima koliko hoćeš. Op, big PS4 system software update coming soon. Sad će vidimo. Don't mind if I do. Što ti brate neće mi odgovore, ali? Šta mi bilo? Next software update approaching once again. Would like to test the new feature making their way to you. Please, for starting today, you can sign up to be beta tester. Clicking here, which most of the word beta tester. To see the software beta trial will kick off next month. And if you are chosen to take part, you receive a mail items from the konzoli. Na Twitter? Da. A? Da ve. Kud sam ja beša, brud? Nedostižni. Submit. Prijavio sam se pa ako bude. Možda te prijavim. Prijavi. Kako ti beše? Duksic. D, veliko, u malo, x, veliko. I malo, veliko, c. C, veliko, 4, veliko, f. Malo, u i 2, velika, n. Al da. Ali nema ništa da piše, brate, čemu se radi. Da, oni će ti pošalju mail ako te zavljaju. Znam, meni bili, ja sam se tako bio prijavio za nešto, ali posle mi mrzelo da neka naša firma za neku igricu pravila, brate, neka Kofa Games, nešto. I poslali mi onda me mrzelo da se igram, tako da je malo
Ne, do Boga, do ambulantu negdje ne mogu nađi. Da, be, pa pucaj tu, ubijaj ti obični ljudi, ovo ono, da ih ono... Not just pretty face. Some Johnny can keep up. Who wants to play? Artists. Brate, ova kola nemoj skreću, be. Lik, glavno, nemoj točkovi prednji. Pa da, be. Ono ide napad. Vidim, nemoj skreći. If you're smart, you'll bail on the Saints like I did. Kod eksplodirava, blindirava ovo. Sad su ga napravili kao Harden, bej. Da, be, Santa Monica Studio. Da, be, oni rade ovo.
ne daje bilo kome. Starting to feel sociopathic. Zar neko objašnjava, no što me zanima. Kao neki forum sam našao, već. Kao napisao, neće da stane da se izbacuje koje trofeo, ono da ljudima ne bi bilo lakše da kao osvajaju trofeji, da vide kako da osvajaju trofeji. Jebaga. Da, be, brate, ali to. Mislim, nije to napisao skoro sa ove, jer znaš. To je neki forum gdje na PS forum neki. Gledaj, brate, još 108 čovjek pred desom. Thank you.
Luksić, ti si live, a? Da. Evo, sad smo došli više na Twitch i dobro. Na šta snimaš ovo? Ne vidi se da oko loše. Vidim. To odlično se vidi, bre, da ti gažem. Da samo da gazimo, oh yeah. Fuck. Najče je res, res pridno. Aš peče vore morat bo zvedeti. To neće da se mnogo. Da instaliram i da prebacim sve, da obrišem slike iz telefona i sve jedno drugo. Da očistim. Milion slike imam. Hrvatski, već u hrvatski ver. Moći ne engleski ver, neću hrvatski. Znate što, bagoj kad hoću dođu u kola pa nikad. Brate, ne pravim gibu nego skoro sad. Prison break, you lost.
Dobro. Dobro, Dušane, ja mogu da upadnem još malo da se poigram. Samo i sve ti se igraš. Evo, hvala Bogu. To je vrgo. Prisim treba. Prison break lost. A taj što navjeda da sam ja rekao jedino što sam pojel žive. Kao si joj 350. Toliko me seki. Da. Ne, pretaza sam. Receptor. Nije mi još izbitio, evo. Prison break je lost. Ne Optimus, nego ko baš. Optimus Prime. Tako je. Znaš kako je to? Znam, iz Transformers. To je. A samo napred leti, ne možeš nazad. Gde će bi ovo da bi se potikao? Kupim ove kavorme. Treba da skupiš sve da ti se posreći. Pokemoni, vode me, kakve kavorme bi skupljaš? Pa tražimo... Armored vozilova? Ne, to mi treba još četiri. Ma nema ti sa 10.000 popusta. Mene je od uvek Telenor nekako bio najskupio, od uvek mi najbolji MTS bio, brate, zato ja mislim. Jebem li ga, onda možda se i varam. Ali generalno ne znam, jebem li ga, ne znam šta ti kažem. Pa ja mislim da se očekaš malo. A imaš ovo nešto da ti se, da ovi metri da letiš nešto, imaš? I to valjda imaš svašta, imaš tako neki trofej, brate, mnogo prteni. Hoćeš da letimo od ono do ono? Otvore... Sa biciklu? Znaš da samo u kavurmu ne možeš da utrčiš onako. Da se zatrčiš da uletiš. Cijeli si tu, be. Nego već me udari, be, sam u ambulantu, be, brate. Gde je ambulant? Ja sam mislao... Evo je, brate, ja sam mislao ti si u njoj, znaš? Ne. Gde, brate, gde, na koliko malo fali da padne. Čekaj da je vrati. Ali ne mogu je vrati, be, znaš, da kada pira se... Evo te izagledit ću, izađem do... Uđi. Ja ću te udarim dole, uđi, ajde. Uđi u kola. R3, be. Ma znam nego... Samo R3 pritisni. Ne mogu, be, gledam sad i ose. Pa što... Čekaj, se, znam da kad se... Čekaj. Da kad se zaletim, evo je. Ne mogu tebe da gurnem kad si unutra. A uji, kaj, kako sam ti je nasadio fino. Pa ja sam žutnem. Kako be, ja sam udario. Prison break je lost. Ti skuplja armoret. Još 4 mi treba.
prison break your ass. Zato nemamo ih ni za lek. Ako mi veruješ. Tako li ga ceniš? Baš ga za kolega ko cenim, bro. Ja sam malo prestupšao, malo je teo na njega. Šta? Kažem, ja sam malo prestupšao, malo je teo na njega. Pa, brate, oni slučajno se pojave tako po putu. Uglavnom. Prison break, you lost. Ko me je pogodio sad? Džubre jedna pokvara. Znači, fucking... Brate, znači, ova, brate, kola kao da je family ga. Brate. Mek. Pa koji joj se ne sviđa, neki može i uzme i na ovo. Pa kako hoće bre? Ona kaže da ne bi plaćala mnogo. Pa bih gledao ti Prison Break i Lost. Gledao sam. Aj, jasno. Lost nisam to. Nisam ja. A Prison Break nema jači. Ne. Na tebe da su ovi armore dive. Ovo pa najče što ovo... Nju ti ne možeš da kočiš. Šta? Sve u kavurni. Još... Malo mi fali. Kako to misliš ne možeš da kočiš? Pa ne možeš da kočiš. A? Kad se zapali. Pa ne možeš ni da daješ gas, ona sama daje gas. Osam da ideš levo desno, ne možeš ni unazad da ideš. Ne može, pa ne može, no logično, ne možeš da kočiš, ne možeš ništa. Manje blato, manje kiša, sve. Ali našao sam ti ambulantu. Čekaj da završi ovo. Ali ću joj zapalim koliko ja vidim. Zapalit ću je. Iga, koliko smo daleko jedan od drugoga, brate. Samo kilometar. Samo kilometri nas dele. Kilometri nas... Dele, dele, a dele misliš? Dele. A dele. Nije pele. Nikad briga, nikad stres. Gde si bila Deleve? Tražim ambulantu. Ili ambulant. Pa evo ti me doterujem ti. Vidiš li me? Pa vidim. I evo ga, ja ću uzem marmore, brate. Ti teraj se u ambulantu, dođi. Evo ti. Evo ga, ja ću me naritam. Oh.
Prison Break je loss. Beđe. Ja volim da se šetam ispod most. Da, volim. I na most. Prison Break je loss. Je bende na most. Teki. Još tri. Razgazim još 80 čovjeka. No, šta je? Ma to šta? Nije ništa, samo ovaj mene dignu vazda. Ono to. Ja sam pa zapucao po auto kod idem sada. Ovo stvarno gde će tu nađeš ljudi, ve. I cepen mi točak. E, da. Dođi ovde, bravo, dođi na vamo. Ovde ako ovaj ultor ima vi ljudi, već. Uuuu, da nas to čišete. Sad će ovde hitno da se pojavi, osjećam. Evo je armored, evo je armored. Dolazi. A ja ću guzim. Pa i da što kažeš. Беше на троглиците. О, да, бе. Упал си от ран. Да, бе. Пека гледен с базалко и он изтръчу напри, я га и изидам цим. А де трябва да отерам? Па, брате, има ти на плаво ти показуе на мапа, где да возиш. Много далеко. Автоматски. Ти имаш и навигацију. А? Имаш и навигацију ти за кола. За моја кола? Да. Па и имам. Ако кој ќе ми мај. А мислим, кад идеш на море сад? Па и имам, не може. Дајќу се изгубим, био сам као млади. Сеќам се пута. А, преко попални класика. А на тамо ќе ми едино da ne znam te ali evo pokalo najskroz na drugu stranu. Ko? Pa ta utjeha. To je pored dobre vode, odmah uz dobre vode. Pa ja ne znam gde su dobre vode, nisam gdje. Pa to je tamo levo, ne, skroz na levu stranu, brate, potpuno suprotno od vodovu. Od budvu. A si gazio ljudi s ova kola, rekao smo, jesi, svi si izgazio. S koja, s ambulantu? S ovo, ono. S džipa? Pa kola misliš? Da, sve si izgazio, da. Da. Sad ti treba još ambulanta. 100 evra. Opa, evo ambulanta. Znači me zgazi i babu doma. No, on ne staje, bre. Forge Stomp Toss, šta to biš? Šta? Neki Stomp Toss. Ja ću te branim od ovih. Da te ne napinju.
pošteni ljudi da vade. Pa to je. Da, ne možeš točkovi napred, nemaš ove. Ne, on je dva ide, cepere. Valjda samo levi. Levi, znam da vidim da levi ga nema, a sad desni ne vidimo, da, da desni ga ima. Ne! Dobro. Malo slipim dola. Oko nas ne našlo mnogo ljudi. Još koliko već ti ljudi ima da gaziš? Još 62. Slažeš li se ti, odgovori mi. Zraženje sada. Ba, ovo ti kao sličku zalepio. Wow. Zapisujem ga kao sličku album Euro 2012. Ili 2006. The Instant Travel Edition Vehicle za tog challenge. Da bi to imaš trofej. 35.000. Da, challenge, jako challenge. Prvo challenge stav. Challenge je pa challenge. Let's play. Gde me baci be ovo? Ja pa trofej. Ha? Ko me baci be? Gde te baci? Brutu, znači gde sam? Idem u lavi, vete, negde. A, na ovu tučinu. Da be, od most me neko frljio, vete. Po most sam udario. A be, evo ga ovaj Archie Duduk. Viš on li me udario? Jebe me. On, be, on ga evo dolu u lavu, be, vete, dečko pa si on me udario. Lavo, pogledaj. Pa ne može se puca be brate ovde. Kad si u lavu? Pa da, da. Sada ću ga ja bijem od ovuda. E, muzika se nešto promenio. Moće skoči kod nas, evo ga, evo ga, evo ga. Popeo se na ovo. Na most gore bre. A u tuči ga. Pa ti si kod njega valjda? Ne, ne. Ko be nebe, on tamo kod tebe. Evo. Pa si ga rešio? Nisam. Skače, ali baguje. Dih. Ne znam koliko healtha ima, brate, da ga ne utuče mnogo, već. Tebe uzmi, dođi s njega i udare ga bliže na R2. Stoji mač. Rešio se. Koliko si ga utepao? Opel, hvala. Hmm? Malo trebamo.
A ne, tebi, da. Tebi Battlefield ostao još malo, brate, isto. Da. Ne, u ga nisam igrao. To će sad pak od mene aktivirano. Pa da. Pa sad će to Marek kad dođe, brate, da. Sam. Da, resto što je ostalo, brate. Zanima. Oni ako će tam, jedva dočekati da igra nešto. Tamo da će mu se igra, to sam teo ti kažem. Kaži, koliko je smor igrica, brud? Po kog odmaješ. Ne smor, nego umor. Pa to, brate, nekako zamara, brate, ovo što... Ništa ne radiš, radiš, a u stvari ništa ne radiš. Ujedno isto radiš, Stefan Gil i svi. Najjači si, ćao. Oj, ben te u ambulans. Gdje ja ih uništio? Ti je pojeba. Puh! Rempleo. Gde su bavi armored carevi? Brate, neće nam se pojavi onaj sa onu mačku i to ti je, već. Da mu uzemo pušku, već. Da, znaš. Majke mi, bre. End you. Evo ti, oho. Da, ambijons. Ombo, ambijons. On se me naritao mnogo jako, brate. Okrenuo sam je na krova. Opet udari. Sad ću vidim, brate, da li mogu. Ma opet ću udarim nego, brate, gleda se me zaglavio. Čekaj, mora se vrati. Da je malo udarim od nap, od na, na od ovamo, da je na tamo isteram na ulicu. Pa je, izvolite. Samo ne mogu udarim s nogu. Eto, teraj. Gledaj šta su ti ljudi ovdje, ali po nas. Pa ja ću teža posjenjam od ovoga džipa. Pocio sam ga tamo uvijek u Nišavu. U Lasinu. U Lasinsku. U Nešinu. Gledaj sam ti ljudi gledaj. Poput. Obdržaj se. Mogu voliš na ovu put izaći. Da voliš otvoreni put. Viš koliko čoveka? 45. A mogu ja nazad da se uvalim ovdje? Ne mogu. Uf. Sam vjerovao ovo i naprijed izgleda mi kao da je jako najvišao. Stani ben. O, zapalio si se malo, nećeš, stani. Nećeš još dugo, brate. Dobro. Ajde da surfam ja. Ajde me, tarik.
Aj na ruke. Sad ne mogu se. Ne mogu. Vidim kako mogu. Ave, ispravi se, Bento. Dobro, pruo sam ga. Da te ne napiljiš. Još ti svi točkovi celi. Znači, ako ga ja razmažem po šoferku, on si ostane ovo, živ. Pa izađe na neku ruku. Ben ljudi. Pa vraćaj se. Hoću da ga nadražim to, da te ne napijem. Sad ću dođu. Give up yet? Ne rešiš se? Nisu da. Kako pa, što sam van na ambulantu? Pa izbacio sam na iz ambulantu.
ovaj boss step izbacio. Ja sam otarao jedna kola. Tako da znaš. Potrožim. Kome to? Šta će ti kometa? Pa da vozim 3000 metra smo. Už 2-300 metra. A, sam. O, ti će kometi već. Pa nisam u nju. A, klad sam. Sam. Ali vozio sam. On sabira. Dođi od voda, letimo kad smo već ovdje. Evo je vas zgrada. Valja se sećam put. Evo je. Znate me što neće da hodaš u zgradu, Beverly. Glube neće da hodu u zgradu, Beverly. Odavde. Gde si? To je tri gore. A nećeš da smeš nigde da... Nigde nećeš smeš da udariš dok ovamo. Kapiško. Ajde. Ajde, na ovamo idemo. Znači, brate, kad dođeš do taj vrh, treba staneš baš na taj vrh. Znači, dođi kad letim i samo će pritišeš R2 da ga nanišaniš gdje ti i staneš na njega. Ajde, teramo na ovamo. Ne znam da će imaš toliko staminu. On do kraja. Zamani dva put na ovamo, dva put skrio, ne znam koliko imaš zamaha. 4. Fuck, ekstra. Mole, sad me pojma. Ništa, teraj na ovamo. Samo tere po mene, vred. Valjda ću pogodim vrh jer ih imam mnogo. Ajde, desno, voda do ovo, desno, desno. Da, deli bešo, vred, sad sam ga izgubio. Ako nije... Mislim da je ovaj baš ispod mene. Ideš li? Idem polagački. Bravo, bravo, bravo. Ajde. Evo sam ovamo, brate. Na ovaj ispod mene, ako nije vrh, brate. Koji? Ti ga prelete, pa ovaj ispod mene. Evo ga ovdje. Misliš da je taj? Tu, samo na vrh stani, nemoj na ovo. I ko sad da ga spuštam na dole? Pa isto letiš na L1, opet L1 držiš. Drži L1 ovamo i tako ga na cim udari, samo ga spusti posle. Još malo na ovamo. Na koji bi baš na... Na drugu stranu, a evo sam. Ma ne vidim te od ovaj... Na ovaj vrh. Na ovaj vrh, samo na... Aj malo na ovo. Na tvoje levo, tako, eto. Još malo. To, bi trebalo da bude to. E, si dobio trofej? Ne. Pomijem da nije taj vrh. Jer možda, razumeš, ne mogu se setim, brate, kako beše. Ne verujem, ne, nije ovdje gore, brate. To je taj od ti neki vrhovi, brate. Jel, nije be to toliko nisko bilo, brate. Ja mislim da treba gore. Na onaj zadnji tamo. Ne be, neki je tako u sredinu, brate, ali ne mogu da se setim na koji beše, brate. Ej? Ej, imam ova kola da... Šta li imam? Si krenuo po kola ti? No da, nego tu buždim. Čekaj, ili ću me zvala da ga pozim.
Leicester. Šta je? City. No, no. To samo mora pogledaš klip koji tačno vrh beše, brate, jer ih mnogo ima vi vrhovi, brate. Znaš da sam dve ambulante sad trebao, već sam se svali jer umorim. No daj ga meni, be. Pa evo stigli sam. Ali, evo je ambulanta. Hoću mi to čim uđe. Ču to čim kurba, te sad sam izgubio. Be. Ar morad karas klanu, ne umeš. Nema, a? Evo ti, sine. Gde si? Hajde, upadaj. Ovaj to juri stanka, već. Sam ne mogu popnem u zivić, nego. Odbijam se kao od zivu. Možda nemaš gumu. Pa nemam. Nemam ova prednji levi. Da, ovo. Ti na felnu teraš, već. Pa da. E. Gdje si kao od zid, ali po trotariji. Leji ovaj me zajeba, zagledam. A, evo, ja sam ga razglavio ovdje. Umro je, već, uzao sam smrću, već. A i dalje sam se glavio. Čekaj, mislim, mislim, ajde. Ja ću te gurkam. Školko već veci. 30. To je vaj, šta je ubiče. A to ti pričam... Na dole, na dole. Gde je na dole? Na dole po ovaj glavni put se vodiš. Tu desno, gledaj šta su bili. Kuća bio kao... kao u zidu gledaj. Bilo, pa ovo je na desnu stranu dolazi. Dođi, dođi, vrati se. A? Lijeba škola, dođi. Kako bi mačku? Evo ti već što je treba utepaš. E, viš? Kit je kat. Evo kiti, gdje se bi mačku? Si mi ubio? A, te si ubio, samo je rokaj. Pa vidi se vrti. Ovo je još jedna, daj me vobe, vred. Ovo bi onaj bih bez vaše. Šta su nas napeli, be, vred? Ja ne mogu mrnem. Rokaj, rokaj. Rokaj s njima, rokaj s njima. Tu mu pušku treba uzmiš. Koju? Pa tu što on puca s njima. Moraš tebe u pičku materinu. Uzeo se. Jes, ja? Eto ti ga, deadly weapon. Čekaj da ga ubijemo, ne?
kad se pošto se pa dva pojavi više majke. A ti čak ti tu i Colt ambulant. Da, da. Prave pot. Pa to šao si. Evo ti je kometa cela. Ako ti nešto znači. Ovo ti ti nađe. Tu ti još dva čovjeka da spasiš. Ali čekaj, mora beš i sa zapaljenu kometu da voziš toliko metara, tako beš? A to sa zapaljenom. Ja zapalim i odmah vozim. Pa to samo... Da, to je fora samo, brate, da izađeš na prav put i onda možda voziš iljedu. Nema da izađeš ti isto. I ba. Ti izađeš, pazi me. Ne sam te vidio. Lala be, Boga zgazi još 18. Kad tu veli grom na Svetoga Savu. Da, da. Zapalio sam se u uko, neko sam odleteo kao čamče, već. Uje, bave, kako begate pred kola. To pa još nisam vidio, već. Da, stvarno, već sam igrao. Da ih neko ne zgazi. Čekam ovdje da ga nasosiljam. Hodam sad kao zombi, oni će mi tu bežiti. Ritme me. Ne mogu, moraju da ćeš iz kola, vred. Samo u rekord stare, vred. Pa neće, evo. Toliko i neće. Ne možeš napad da ćeš, ne možeš. Još malo, je sad, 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 desno, ovdje viš gdje ti je. Viš da se zaleta. Ti si ga. Ti si ga zaleteo kao da mu je poslednje. Ajde. Neće me napred u sisu mu. Čekaj, izađi da iskola da ga malo čušne. Od pozadi. Riti. Neće me, ritam ga me. Evo ga. Ako nisam u kolo ušao, bre. Jesam. Sada ga je bilo ga ritamo. Ču ti ne ritamo. I opet neće, gleda. Ovo nema točku ju. A zato i neće ide ga. A u nazad ide. Pa nemam prednji točku. E. Gle, pa ne mogu skrećem ga. Brate, bolje Simpsonovi da smo igrali. Vi skače, vi stavljaju. Daj, ovom ambulantu, kako ovdje ih ritmo. To bi zapali mi ja i dva istara na put. Dobro, da. Čekam. Da, ti je jedan pički. Neće vrede, sad će opet će se zaglaviti. Zaglavio sam se pa. Abe neću, ja obraćam, sad će zaći. Sad si već izašao. Znaš što ne mogu da krećem. Pa ne, nemaš točkovi, be. Sad nam ni zadnji. Imao to let.
don't mind if I do. You should never mess with this. Woo!
This is bad.
da li si tu kojim slučajno? Da. Niko me nije zvan. 0-0 zvezda. Kako sad vidim? O, 9. Ali... Da li da ga tražim? Ti si zapano malo kripci. Šta? Brate, znaš da u bugova ovaj ga nema da dolazi. Ko? Ovaj JJ u koču. Ovo Arči Duduk. Da. Ovdje ti treba? Mo ne treba mi, nego mi treba... Viš da nikog... Pa ljudi mi treba. Da. Evo ga, crvena tačka. Mačak, gle onda u bugo. Headshot. A ja se mi treba ambulans. Hm? Ambulance. A kometa? Kometu sam, samo sam ušao nju, krenuo 2 metra, on bi kućilo kompletio. Toliko mi je falio. A koliko imaš ove lokacije? Koje? Barnstone. 45. Od 75. A kako da znam koju nisam našao? Ne, možda znaš, ideš random, letiš pa kako ih nađeš. To će pola da skupiš skoro... Kao da fataš onim. Kluster. Da, bole. Evo ima li gova ambulance. Evo ja sam ovdje napravio karambol, trebalo bi da dođu da ih zameze. Ako imaju šta da zameze. Anderlecht vodi 1-0. Ko? Anderlecht? Da, i to je 4. minuta. A Zvezda kad bi tamo dala gol, ek se bi bilo. Ili kad bi igrala 1-1. Opet znači, to u gosti. Mada kući neće smjela na... Pa 0-0 u gosti i gore nego 1-1. Pa sve što je manje daš gore. To kao kad bi bilo 2-2, kući bi mogli lagano da igraju 1-1. Pa da. Šta Partizan? Je pobedio, gol nije dao. Su oni drugi. Pa on ih jednom pobedio, ali svaki godin igrao s njima. Ma ne za njih. Svaki godin je s njima padao. Ma ne za to, nego kažem, za ovi što je sad Partizan igrao, što je spao. Si video ti? Oni neki za gore, za... 0-0 i na penali ispade. Majde, oni prte ni neke, brate, nego i pošto je za nešto slabo. Jebamo cijel grad pretrčan, evo. Armorec je završio veša dijekos. Da. A što radiš bez tuga? Skupra ljudi knjigu. Op, a da, to ima. Evo ga ovaj Arči Duduk, vete. Dođi. Ma ne treba mi, ve. Kako ti treba, treba ti boss dan, ti trebaju.
Pa ja sam gubio. Slučajno. Ja, mislio sam zvezda. Pasta prag. Vodim. Pored steo, protiv steo. Ovi legionari ti trebaju. Trenutno mi treba ambulanca. Bez ambulanca ne ide nigde. Di je moj moped? Ko u zemlju umoramo da je popao. Ko da je antilopa, ja imam kartonče. Brate, treba napraviš karambol i ona dođe, brate. Stani u jednom mesto. Ali pobiješ ovi obični ljudi. I... to bude, brate, usložno. Naletao si na kamionet. Who is my foe? In the name of the Dark Father, the Legion rises. Zati dodaci, dvojica. To možda nisu, to su Viven. To su ti Viven, ubijen. Oni ti trebaju. Evo mene na pinju. To su ti oni neki vete, legionari valjda, nemam pojma. Gle, ovaj drugi ovaj repuje. Čio si ga? Ja. Još koliko ti treba njih da ubiješ? Još četiri. Ovi legionari? Arhidudov. A ovo su legionari, be? Arhidudov mi sad izbacilo 6 od 10. A legionari? Njih treba mnogo popiješ, 20 nešto veljda. Ma ambulance, be. Ma jao, be, sad će da ne ide. Ma ambulance, ma ambulance. Ma ambulance. Još večeras u ovom sam gradu. Ček be, možda imam na Mozart da gledam ovaj. Ma ima be negde me moji tamo pustili u dnevnu sobu. Pa na sport klubu. Ma vrate nisu. Na prvo. Čakaj da vidim. RTS 1. Dvojka. Da me nema. Da me na sport klub. Pa zvezda će i dobijeli. Kojici? Majsta, srni će ih majem, ali. I gde što te panji ambulance nema? Nema, vedi, mnogo si ih izarčio. Ujebaga.
to tako treba se... Udaraj ovdje, udaraj ovdje, slovo. I uvlači ih svi. Pale Arkinulu. De? Ostao ti još malo da ga rešiš, bret. Gledaš koliko, bret. Samo da ga pukneš jednom, bret. Pukne sam. Daj bo vi treba obični smrtnici da gi kekćemo, bret. Jer za njih dolazi hitno sad, ne znam što je. Starting to feel so good. Life is good. Pa je ta muzika. Kaži koja muzika kad ih pogodi sa upuškom. Ja imam te. Ne, 830.000. Ti nisi i otpužio od upuška. A ja sam pištolju ne nabuđio do kraja. Pa sve treba nabuđio do kraja, sve jednice. Kako i oni koji ne koristim? Sve. Što nije na primary oružje? Da bre, svi što imaš i sekundarni, negdje imaš i po 2-3. I mačevi, i sekire, sve ono možda nabuđiš. Jeba ga. Ovo je ambulance, sveće. Ovo nije taksi. Taksi, zovi mi ambulance. Taksi, gdješ da su taksi više nego niš. Vajde, vrte, ali sad kad bi ti trebao taksi, ne bi imao ni jedan. Da, sad imam baš dan. Od te vožnje još ti ambulance ostalo, tako veš? Da. Još večeras u ovom sam gradu. Evo ga. Ambulance. De? Evo ga, vratitelja sam ja. Vozi me. Brate, gledaj, neće, gledaj dalje me terave. Ja sam stao i on ne planira da stane, brate. Ali ja sam mu ga uzeo. Prc. I to si ti imaš sa sve točkovi, bret. Tere ovdje, bret, na vama. A ti teraš, bre? Ja sam izašao iz kola, bre, evo me napred. Napolje. Došto sam ja ušao na suvozača, bre, za to. Pa čini ti se. Liš, izvrnu se od čoveka, bret. Zavajte. Fuck. Ček, ne mogu te pomeriti, ti si po kola. Evo. Ne, teraš me tamo, ve. Ove, brate, ona se zaliđi koliko meta. Vlagu je. Liš, ljudi, ja rekao izginuo se. Koliko ti čovjeka treba ovdje? Još 13. Uuu, dobro to za čast će omandaš. Evo ti ovdje levo. Vidim. Tu. Brate, što se oko... Držim na levo, on ide desno. Cepen mi točak neki, gram to. Nije, be. Evo mi je ram i cepen. Još 9. Evo ti tu, gledaj šta su, 2, 3, 4, 5. Znaš da sam ih svi oborio, ni nog nisam zgazio. Brate, kad ludu gore dao gobe, već. Nemoj zima. Polu vreme, da, be. Jaaa. Znaš da je 4,5 kvota na ozvezu?
na početku bila, sad još veća. Sad ću da je odigram. Sad možda... Užno. Samo da, da odigram. Nemoj me pusti da počne još poluvreme. Misliš? Pa da, be, pa počne, nek počne 2-3 minuta, 5, ono će se poveća kvota. Al, samo da daj u gom. Nemoj da pobede. Razumeš? Žih, odigraš samo da, da zvezda daje gol, brate. Ili... Gost, da, ili... Ne znam. Kako se, šta se možda odigra. Zvezda da pobedi sad kvota 17. Šta da zvezda? Pobedi. Pobednik ostatka meča kvota 4 na zvezdu. Sledeći gol ali, zvezda brate, 3. To... E, eto. Sam čovjek. Šta je pogledaj, 2017 kvota za 100 kinte. I da li sam se imao. Hvala. Gde se tu potikao, bre? A gađiš ljudi. Gaziš ljudi, a? A, dobro, sad će vidimo. Ej, ću zvoni miliciju. Milicija, milicija, on gazi ljudi. Gde li skoču u lavu dole? Pobeži. O, ja se tu uđimo za zvanu, brate, levo. Imaš tri. Nemoj ih zaglaviš. Ali pobeži mi dole. Abe, gde razmazujem ga i on živ. Ne trebamo ga ubijem. Znači ne verujem. Ne stajali da ga nisi ubio, brat. Ave, to nije to, to ovo žuto ne sme da stigne na zastavicu, treba ga ubiješ, bre, to dole. A viš? Na trugao, se staneš na njeg i trugao. Sad ode. Brate, kako se ti zastavice, brate. Ja, je, da. Never underestimate me. Znači, gazim ga i gazim ga i ništa. Ništa. Gdje su ti velikanari? A ti si daleko, nisi ga 200 metara, dođi. Ti ih pobiješ, imaš i dvojicu. Ajde, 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 ajde. Oj, oni su umreli međusobno, bret. Od užasnom, od užasnim smrtem. Evo ga. Lale će umre, bret, koga pucave. Koji će pucave, bret. Oni međusobno ih se ubijaju, bret. I šta si ubio ovi Dexteri, brate? Ambulanta nikako da svrani, da svrati. Ipak kad se zapucao u lavu, baš dođe. Ma nisam u lavu. Pogodio me neko je i ja udario ono i krk.
Ekspire. Uče krk. Kad sam u minus. Uplašim jebe, sva. Op, parkirano sam našao. Čak. Oh. Dođi, Devi. Dođi da se zgadimo. Tako je, be. Zlazi, be. Kol. Uh-oh.
for it. You should never mess with the Saints. Тебе му ви... Тебе му дарк не сида. Hoće se čujemo, će se vidimo sutra, čekaj šta smo se dogovorili, kad rekao? Hoće se čujemo. Će se čujemo ujutro kad se probudiš, brate. Pa da. Zovi me. Ako ne idem s devojku po gradu. Ajde pa, zovi me ti pa će mi javiš, šta kako. Dogovore to. Ajde, vaki. Ajde, ćao.
You should get out more often. Let's go!
Oh boy. This is bad. Uh-oh. Run from me. You're an artist. Damned Souls Orientation Guide, Chapter 13, The Den of Eternal Suffering. Don't let the official name scare you. This wonderful location serves as our entertainment district. Take in one of Shakespeare's passion plays, enjoy a septuple way, or maybe just settle down for a sinfully perfect hot cocoa. If you can find it all. Yes, these delights are oppressively expensive, but is it really that different from San Francisco? Damned Souls Orientation Guide, Chapter 24, The Black Cathedral. When I was first cast into perdition... Father built this chapel as an opportunity for me to repent. I leave it standing to remind him that I defy him, not out of anger, but out of will. I will never bow to God again. I was happy with people forgetting I existed, but motherfuckers always...